čure, ti je vikaj. Znači te kao i mali drugi kad dođe. Neće. Čak, ovdje si baš... Brate, ubija. Ovdje, tačno, da. Pa vidim. Si stavio led ili nešto? Malo bi se mazo, bio frizda na led, inače se raspada. To ti ne boli čak, a? To ne. Što te stiskam, da? Ne, ne, ne. Kako si po sredini, bre? Uet, baš tu, da... Ovdje, da, da, ne mogu da verujem da si baš tu. To boli, ne? Pa, ne. Ne. E to boli? Ne. Ti radi koji potez? Brate, mislim kad je prvi put izletao je gol i lopta išla ka golu, batica se zaleće glavom da zakuca. I ja se bacam, brate, nogom blokiram i padam direkt na leđa, brate, da ne moraš kući. Kako, mislim kako na leđa, na mislim na dupe nego baš kao baš tu, baš tu sam. Baš si na ovaj deo nekako, a ovo ti bilo savijeno kao L si bio u formu. Da, bukvalno. A o, da, samo tako si i mogao, ne mogu da zverujem. Znači noge gore i direkt udaraš, brate, tu. Tek onda kad sam pao sam zapravo shvatio što sam uradio. Kako si nevjerovatno pao? Jel te ovo boli? Pa malo. Jel se nešto dešava? Pazi, boli me bukvalno samo po sredini. Ovo ne, znači? Ne, to ne. Okej. Okej. Samo da vidim šta se desilo. Ja malo otišao dole. To boli, mislim, podnošljivo ali boli. Gazila mi i žena i buraze, tu boli ubio. Rekao samo da mi krcne, brate, tu ono. Ali kao da sve malo fali, brate. Ovako ćemo da probamo. Kako? Lezi na ovaj bok ka meni. Izdisaj kad ti kremaš, a? Evo, kreni se, to bude na leđima. Razvaljaš razliku. Koja je duža, koja je kraća. Peta u petu. Pa bih rekao da je leva duža, a im se tri... Leva duža? Nemam pojma. Leva kraća tebe, gledaj. Razvaljaš? Jebi ga. Jebiš? Cimaj, brate. I gledaj. Dobro, kad sam ovo pozadio nešto. U kuku i... I pozadio onda. Da se držim na ti, ja cima. To je to, ne, nemaš treću nogu. Ili imaš, živi se. Nema pojma. Cima. Kako je, ne, ne? Otkud znaš? Pa je jednako sam. Pa je jednako sam. Cima, otkud znaš? To je to. Samo me opraviš. Šta sad ću... E, to će biti pakao sam. Ne, ne. Kako je? Da boli? Boli, ali nije koliko je... Nije ništa, da. Slobno pusti, ne. Dobro, ti čekaš da boli, ali nije ništa, nije ništa. Neće te boli, ti vratilo se, krstnulo je, da? Evo, te boli. Pa onako malo. Ništa. To ne. Dobro. To je kup. Kako? Šta malo šrmicića? Pa ništa, čekam koleno. Čekam zgrada.
ništa. Čisto. Uvrat. Podvođivanje. Niti. Restart. Koja date? Wait for your update. Kakav trip, a? Ješa, sam je bolje ajde ovo što je bilo da li upaljeno, da li nagnječeno. Da, da, prošli sad, prošli. Slobno 10 sekundi i gledaj kako nestaje bol. To ti je opako rebao. Da. Bolje, brate. Ma kako ne. Samo što me lože sad. A je. To treba da se oporavi. Sad će mi lože. Sve nešto mi prilještio, nagnječio nešto. Pa ne, samo si malo taj pršenje što je čuo. On je malo biš bio skreno. Taj, tač u sredini, to dobro. Reci mi, celu kišmu, može baciš pogled, da li sam normalan ili nisam? Gdje ćeš glavu, tamo? Gdje hoćuš? Možeš tu ovaj kurac. Viš pored ili... Aj, stavi sa strane. A još jednom. Pesmica, Boris. Samo to i dalje malo ono boli na dodir, ali cijelim da će to biti to. Koliko te boli sad ovo? Pa, onako. To sad već ne, ali... tu malo jače boli. Baš to, brat. Hmm.
stvari ovde, a? Pa sad i tu boli, da. Na taj dodir sad je. Da, na ovak ti vidiš. Motaškica je ta ista. Viš kako popušta ovde, da? Pa sad bazi, sad me dole ne boli, brad. Pa da, ova taškica ti kriti, sad ću u nju. I popustit će ti skrži ovde. Sad i to prošlo, a? Pa, ne boli sad, da. Bolje. To je to, ostani, prošetaj. Pazi, manje mi bolo leđe sad. To je to. Led, brate, čim dođeš? Dobro. Staviš tu led, sutra ujutru možeš isto, i isto uveče. I možda dođeš da vidimo, ali ne moraš. Ajde, doći ću. Sutra je prekstav, možeš. Ajde, prekstav. Bolje prekstav, da, ne moram da čiste se desi, jel? Pazi, ja ću mažem onaj biofriz, da te da pa, me vadi. Bolje led, brate. Ne znam šta je to, iskreno. Znam da je led, brate, vrh ide, ali ako ti pomože, stavi to, nema veze šta god. Znači, gledaj, bam, je. Nema šta, sad je već lakše, da. Lakše, da, da mobilni nisi, jel da? Lakše, ali, okej, okay, boli. Ostaje onaj bol, jevi ga. To će ti ostane možda u maks 2-3 dana, ali to je to, nemaš... Samo nije beleženo ništa, dok mi to ne raste. Znaš, kako je popucao, i to, ovde kreće bol, brate, ovde, sad ovo što smo čačkali, znači, još gore nego kad sam pao. Aj, lezi da ti malo otrimo i to, hoćeš. Vidi loža, pazi, sad tu će pogodiš, brate, neka katastrofa. To će... Nije strašno? Lajk. Diši samo. Te bar samo lopticu mi koristi, brate. Te mi skuma? Da. Da sedim na njoj i da... Da. Sve i ložu i sve, brate. I to radi svaki dan. Dok ti ono ne bude posle odjednom, nije ti ništa. Dobro. Pa ti je ono... Jevi ga, svaki dan radiš sportsku aktivnost, ono, a? Ne baš svaki dan, bilo je svaki dan kad zove... A, desno me boli, da znaš samo ako te nešto remetim. Levo mi je trebalo da je zdravo. Dobro. I kako se zove, bilo je svaki dan posle kur, te nemaš posao, ono, batalija taj kao neki ozbiljniji futbol, sad se jebom, poselim na nekim terminima. Da. Pa dobro, i to je, mislim, stresno, bolje. A i stresno, ali vrate, mnogo Deo. Bolje nego ovde, vrate, bolje plaće nego ovde. Ali, ne, mislim, ovdje je to nego sam futbol, brate, stresan je za telo, to sam mislio, ono, da. To. Ne. Vi moraš, pa Đoković kaže te bra, svaki dan ide na masažu, brate. Da. Nije on lud, brate. Da razumeš, mora opuštaš mišiće, održavaš brate, telo. Brate, kad vidim ono da ulaze, on je led, brate. Aha.
Pa ima, a onaj krio komora, druže, na minus 150, šta s tim? A ja ne mogu ladnom vodom da se tuši. A ne smiješ, aude! Zamisi, brad. Bukval. On je na minus 150, jebote, znači... Brate, to je drugi svet. Stvarno su next level. Al tebra ništa, znaš, generalno veruj mi da možemo i mi to. Mislim, ja dobra i kupam se iskreno led, ovo ono. Znači, to ono je to dobro, brate. Wim Hof. Jel to, ladna voda? Kako nemoj si, disanje ladna voda, da. To ti mudrilo je sve. E, on je izlečio, ne mogu bakterije, virusi ga napadnu zbog disanja. Da. I to je dokazao, imaš naučno da... Da. Šta dalje, šta ti je? Diši, kupaj se ladnim i ćao. To je rekao i onaj matori, ono je 85 godina. Boli me ruka, boli me noga, ne znam si. Vežbaj pizda ti, mater. Brate, a to kuniti se mora promati. Kako ne? Ali dobro, ideš malo po malo. Da. Ništa, to i on kaže. Uuu, si je dole pogodio. Brate. Kaže, ona imaš magičan dodir, da te ne pipne što boli. Ne može da me laže nikog, brate. Jebote! Če niste go, a? Pa malo te, bra. Fascije si. Niste go, ali ništa strašno. I tu staviš ledić i... Znači, kad neko dođe, boli me rame. Evo, si još nešto boli? Ne, samo rame. I onda kad ja nastavim dalje... Ja, pa i tu mi boli. Ja sam bio par puta, jedno sam, kod Rešada sam uglavnom pokudio viš. Da. Brate. Rešad, car. Jebate, šta je on radio, čovjek? Sve. Ti boli ovo sad? Malo. Nije tu, ja mislim, baš ono glavno. Ali eto ga tu. Šta misliš po tebi oporavak? Treba da, isto led, na ovo. Stavljaš led isto dva puta, možeš. I treba oporavak da, treba ti malo, ali previše si ovde fasciju, ovde si jebao da te... Razumeš? Mislim, nije ništa to previše, samo ti treba oporavak. Koliko vremeniš? Pa, brate, ja mislim da bi ti 3 dana bilo okej. Okay. 3? Da ne radiš ništa preterano. Da. Znači, za 7 dana mogu se oporaviti? No, dobro. Evo bi da možeš, da, zato što si aktivan i to. Znači, mislim da bi mogu, samo da ispuštuješ sve to. Ma, te evre i loptica i ako treba kupit će onaj valjak, brate, za istezanje, onaj roller, kako već. Pa možeš, ja to nisam nešto, ono, neki ljubitelj toga. Da. Više iskreno volim lopticu, jer zađe dublje, možeš skroz dublje. Vidiš ja koliko sam tebi jače stiskam ovo, primećeš? Da. A ne boli te toliko uopšte. Pa, ne kao što... Boli, ali tako nije ni blizu, to je poenta s lopticom. Znači, ti polako povećavaš pritisak svakog dela tela. I na kraju dolaziš do toga da ti, da ne kažem, krvnički nabijaš i ne boli te ništa. Da. Što je point, tebi je oslobođeno, tu ide krv, cirkulacija. I kad padneš, kad nešto uradiš, ne dolazi do traume, do povrede, razumeš? Da. I, znači, loptica je perverzija. Znači, ne da misli nešto od 100 dinara, a da je nevjerovatno korisno. Da. Znači, ja to što ja tebi radim, ti radiš sebi s lopticom. Ajde da skući gledaš film, nebitno, ono, čačkaš nos i isceljuješ se. Znači, ma idi. Dobro, ja sam uzao lopticu, na primjer, za kerove, brate. Tvrda je, mnogo je tvrđa i onda mi još, ono, dublje, lepše uđe, razumiješ. Brate, ja tad, kad to mi je bila stajna, kad sam dao dugo, i samo ide 3-4-5 pucketanja, kao kad one balončiće, znaš ono ko klinci što smo pucali kad dobijemo našto novo. Da. I ide da. Samo trk, i brate, presek od podkoljenice gore do kuka. I padam dole, ne mogu, nogu ne osjećam. I u početku nisam mogao se oslonim, nisam mogao ništa.
I posle tuširanja, vrate, malo mogo sam da gazim, a sad mogu s ovom težinom. Samo najđe neki položaj, vrate, kad me preseče i zaboli, odmah mora da, ono što se kaže, prebacim težište na levu nogu. Ali tu boli, baš, eto ga, tu. Ja nema potrebe za nekom strujom, nešto. Ma evo. A uklagija i masiranje, ono... Tvoje, a? Koje? Koje? Prvo, drugo, treće? Drugo. Je lakše sad? Jeste, brate, lakše, ali dalje bolje, ali znam da to mora... Samo sam bilo leđa, ono, znam da sam nezgodno pao i bole, brate, bole. Znači, ja ono, kad me bole tako, ustanem i ono, zabacim kičmu u jednu stranu nogu, u drugu, da se iskrcam ovdje dole, brate, da popucam malo, da me popustim. Inače, ovako, nisam imao problem. Pa sad ulože, ali to je sve zbog leđa, brate, znam ja sve to. Bolje su leđe, manje bolje. Ako ne. Ma vidit ćeš sutra, bre, druga priča. Dobro. Pesma.